I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi klip. Kao što vidite, danas igramo ovaj Subway Surfers. Znači, nešto sam se prijavio, mislim, napravio sam tačnije moj ovaj, ne, na Facebook, znate ono već šta je. Pa ću vam ja napisati linku kako mi se zove to na Facebook, znate, profil. Mi ne, to, Bogu ti, da vidite moje slike i sve to. Ajde mi da igramo. Imali smo još jednu, bili smo već imali jednu ovu, ali hajde ovako u sebi da ti. Ovo je moj najveći, to vidite. Ajde, ovako mi je lopka. Ljudi, ovo je šala. Ovo nije moj najveći skor. Slučajno. Mislim da sam, ja mislim da sam kako, ne znam, ne znam što sam bio radio. Moj drug Luka Dunic mi je to pokazao. I sad kako da mi prikaže ovako skor. Možda budem s njima skorio kako da ti sad vrti. Čekat, na Viber ili tako, obično nešto nako. Ajde da igramo. U stvari tako nisam prošao, ali nisam prešao sam, ne mogu sad se sjetim tako, ono sad će ti vodi da. Ne! Pogrešio sam sad. Dobro, ajde mi ponovo. Nećem puno, ljudi, izvinite, moram u selo da idem, pa nećemo snimati jednu 3-4 dana, tako? Nemojte misliti da nećemo izbacivati klipove, nego moram nešto gore da idem, znate već u moje selo šta to mora da se ide i vi isto ponekad idete, pomažete, primjer, majki, tati i tako nešto, znate. Mislio sam da snimam agario, ali to će biti sljedeća epizoda. Pustit ćemo muziku, kao što znate. Ljudi, napisat ću vam u linku kako se zovu pesme, pa ih vi nađite koje budemo napustili, znači. Ići će ono nasumično, pa ću vam napisati u linku kako se zovu i vi posle možete sami da iskinete. Mi, znači, vidite, danas igramo Subway Surfers. I pojavili, i ponovo su me ubili, tačnije tako. Dobro. Čekaj. A, dobro. Ajde, dobro. Ovo izgleda nešto sad novo na Subway Surfersu. Instalirajte aplikaciju Extra. Znate već kako je moćna ova igrica. Šta je? Aha. I-A. I-A. Šta to znači? Baš ljudi, dobio sam Mystery Box. Ajde mi da nastavimo da igramo. Bez dugova. Još jedno. To. E sad jes. Ajde ovako mi da otvorim ove dve. Ajde prvo. Dobro. Hvala. Double up, šta je ovo? Continue. Dobro, imam ovo, pa da dobijemo mog spike. Čekajte čas da stopiram video, moramo imamo nešto da završim. Dobro, ljudi, evo, spanamo, znači,
ovamo sam nešto morao da vidim. Evo vidite 27% baterija, pogledajte gore. Biće sa muzikom, napisat ću ime muzike, kako se zovu, pa ćete vi moći da skidete ono što ja imam. Dobro, ajde. Dve, tri pači. Profil, to sam rekao odmah na početku. Sada možete gledati, Ja sam još bio upgrade-ovao vamo do kraja. Super. Može ti biti specijal za 30 suba, dajte. Ako vam se sviđa kanal, ajde još jednu. Još jedna. Šta je? Izvinite zbog ovih poruka, trebao sam da utišem vamo moje drugare, ali nisam ja kriv što sam zaboravio. Dobro. Znači ja nisam baš puno dobar. To će biti to. A uvek kad imamo dosta novčića, ima autobusa. Pa ne mogu sve lepo da pokupim. Ovo sad ubrzo, ljudi, gdje kako je brzo. Možda budemo počeli da snimam na YouTube, ali moram prvo to da pogledam. Dobro. Ljudi, izvinite zbog ovoga. Slučajno sam. Ne morate gledati ovo. Strašno. Mislim, meni je malo strašno, ne znam da je vama sve. Slučajno sam, kako se drži. Drži. Brate. Ajde! Super!
Ljudi, to je bilo to za ovaj klip. Hvala što ste gledali ovaj video. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao!